Godine uspeha su za vama, gospodine Kostiću. Prolazi 2018. godina. Prema brojnim procenama, vi se jako dobro rangirate ne samo u Srbiji, već u Evropi. Ali evo da čujemo vas. Da li ste vi zadovoljni realizacijom planova i svega onoga što ste zacrtali za 2018. godinu? Normalno da su svi slobodne zone Pirot veoma zadovoljni. Ovaj godin Financial Times reagirao kao prvu slobodnu zonu u Evropu po različitim kriterijumima. Treću na svetu, mislim da je to uspeh jak za nas, ono to nama puno znači i dokazuje da smo radili onako kako treba. U isto vreme, u prošloj godini smo proslavili prvu godinu Privredne komore, ugovor je okružen Privredne komore Pirot, tako da je to pokazalo isto da taj projekat ima potencijala da bude veoma uspešan. Od 140 kompanije na osnivanju, u 2018. godini na prvoj godišnjici mi smo imali više od 200 članica. Tako da, eto, i taj projekat polako razvijamo. Nadam se da će i on u budućnosti da pokaže sve svoje dobre rezultate. Da li je slobodna zona jedan od vodećih generatora privrednog razvoja u našem gradu? Po svakom slučaju, mjesto gde mogu oni koji se bave privredom da imaju različite olakšice i mjesto gde oni mogu da rade bolje, brže, u svoju korist normalno, ali u korist svih građana, zato što oni upošljavaju ljude. Pored svega toga, ono što je takođe važno, jeste da budemo na oku investitora. Vi ste često i u ovoj godini bili na brojnim forumima, organizovali potpisivanje sporazuma, kako sa domaćim, tako i inostranim partnerima, pa u tom smislu šta možemo reći? Pa mi ćemo i dalje nastavimo naše propagandne aktivnosti, pokazivat ćemo da je dobro raditi u slobodnoj zoni Pirot, radit ćemo i dalje na logističkom terminalu zajedno sa opštinom Pirot, gradom Pirotom. Nadam se da će u 2019. godini autoput biti završen, tako da je to veliki potencijal za nas. U isto vreme u ovoj godini smo dobili i podršku Ministarstva građevinarstva i saobraćaja u vidu donacije besplatnih sredstava za kupovinu opreme za intermodalni terminal. To je veoma značajno za nas, to pokazuje da država vidi da je novo mesto stvarno pravo čvorište i da je logistički centar Pirot koji treba da napravimo se nalazi na pravo mesto. Kad upravo o tome govorite o poziciji našeg grada i same slobodne zone, koje su to prednosti koje našu slobodnu zonu na ovakav način, pre svega mislim na putnu infrastrukturu, železnicu, aerodrome i tako dalje? Pa mi smo u sredokraći tri panevropske koridora, koridora 4, 8 i 10, na samom koridoru 10, tako da smo najkraći put u stvari za Bliski istok, povezani smo sa crnomorskim lukama, sa lukom Solun, tako da su to sve veze koje nam omogućavaju da mi budemo u budućnosti suva luka, kako se to zove, tamo gde brodari čuvaju svoje kontenere i gde možete doći do praznog kontenera i veoma brzo svoje robe poslati preko mora. Pored vas samih koji ste, aj tako dajem sebi slobodu da kažem, poput lokomotive koja vuče sve to i prati ono što je jako važno za ekonomski razvoj, ko još je jako zaslužan, celokupan taj tim da bi se Pirot privredno razvijao? Pa mi smo akcionarsko društvo u kome su vlasnici Tigar AD, grad Pirot i ostali vlasnici kao što su naše firme ovde iz Pirota, iz Beograda, i to je u stvari jedan tim. Jako je dobra saradnja sa gradom u svakom slučaju zbog toga što smo mi neka vrsta javno-privatnog partnerstva. Grad je počeo sa 1,5% akcije u slobodnoj zoni, a u ovom trenutku ima više od 23%, tako da je ulagao u infrastrukturu i to je ono što i daje suštinu ovog uspeha slobodne zone. Da li možemo da i numerički iskažemo poslovanje slobodne zone u ovoj godini, vrednost vaše realizacije, odnosno nivo realizacije, kako izgleda? Pa više od 900 miliona evra su naši korisnici imali obrt. Pola od toga, skoro 500 miliona evra je izvoz iz slobodne zone Pirot. Naravno, zahvaljujući pre svega Tigar Tajersu, članom Michelin grupe, koji je najveći od kompanija koje mi obslužujemo. Ali u svakom slučaju njima se sad i pridružuju još 22 proizvodne kompanije u slobodnoj zoni. U ovom trenutku koliko jedinica posluje u slobodnoj zoni? Mi imamo 23 proizvodne kompanije i više od 100 kompanije u oblasti trgovine. Taj broj se uvećava iz godine u godinu? Taj broj se uvećava i to je jedan od parametara koji nas i kandidovao da budemo najbolje zona u Evropi. Jedan od najvažnijih ciljeva u narednoj godini, koji? Pa da nastavimo ove aktivnosti kao što smo radili. U prošloj godini smo ovde napravili i udruženje poslodavaca Srbije.
Uspeli smo s udruženjem poslodavaca Srbije da odmah organizujemo sastanak Socijalno-ekonomskog saveta Srbije i da potpišemo ugovor o Socijalno-ekonomskom savetu Pirota. Mislim da to i dalje treba da negujem. Na jednom mestu, ugovor o okružnoj privrednoj komori, sada u jednoj kancelariji nalazi se u stvari četiri predstavništa. Jedno je predstavništvo Unije poslodavaca, drugo je Socijalno-ekonomskog saveta i same upravne okružne privredne komore Pirot. To smo pridodali i to da smo prošle godine postali regionalni ofis World Free Zone Organization. Tako da Pirot i sa delom u Beogradu, u Sremskoj ulici, mi imamo predstavništvo najveće svjetske organizacije slobodnih zona koja okuplja više od 2000 slobodnih zona na svetu. Mi smo regionalni ofis koji će pokušati da uspostavi pravu saradnju između svih slobodnih zona jugoistočne Evropi. Na sadašnjoj lokaciji postoji izvrsna infrastrukturna oprema. Da li se planira proširenje prostora? U svakom slučaju radimo i razmišljamo o novoj lokaciji, jer to je već dugoročan projekat, vjerovatno za dalje nego 2019.